Nisu bili su spavali su, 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 nisu bili su spavali su. I ćao svima, njemu ovdje s vama, dobrodošli u novi video Prince of Persia Part 5. Ljudi, zamolio bih samo da bacite like, sorry za delay time. U pitanju je 0.2 delay time, ali u svakom slučaju dobar je bio gameplay. Savjetujem vam da se sabujete i da odgledate sve epizode do kraja. I deste ljudi, vraćamo se u još jedan part, čini mi se part 6, ja bih rekao, gdje nastavljamo ovu igru. Ubijamo ove zombije. I koliko ih je? Tako. Skupio sam sve što mi je trebalo. Tražimo Malika. Znači Malik. Je moguće? Sad si našao da gledam. A sunce li ti pohvalim? Evo veštacu. Tražimo brata koji se bori da mu demon ne preuzme život. Jer ako mu preuzme, onda više neće biti moj brat nego moj neprijatelj. Logično. Umri bre, sunce li ti žal. Oho. A veštica gađa pa gađa. Te umnaredi. Okej, okay. Sad ću ja ti dođi. Sad ću ti dođi. Samo me čekaj to. Pljas. U glavu. Glavom u glavu. Malo stronga tekova, a, deca? Ja. Odlično. Bra. Prozivaj. Onda ćemo malo upgradeovati... Battle Fury, bravo. Dosta. Aha. Ne znam da treba se popnem, iskreno. Ne predstavu. Sad sam vidio. Tu sam. Ne znam koliko još ima gameplaya, ali čini mi se da nema puno. Ja se nadam da nema puno. Opa, sprema se da gađa. Bolje nema. Realno. Opa. Ok, s ove strane nema ništa. Znači treba da prođemo ovdje. To je to, pun sam svega. Swag. Ok. Što trebam ovog mage-a da ubijem. Padni dole, sine. Kako sam ih sve rešio. Kao pravi profesional. I njih sam rasekao. Aha. A šta je? Vamo, nema ništa.
Ha, lol. Okej, idemo gore. Ovo je bilo ez, ljudi. Vrlo lako. Ajde bre. Brže malo. Dobro, izgleda mi više ne treba voda. Koliko je zabavno ova igrica, ja ne mogu da vam opišem. Iskreno, uživam u ovoj igrici, samo što me nerviraju oni bugovi što se dešavaju na vratima. Ili tipa... The Aculist. Okej. Okay. Tu smo došli, dakle. Koliko vojske, kolika palata. Eno ga, mlik. Eno ga, brat. Približavamo se. Moramo da dođemo do njega. Znači, on je tu negdje. Igrica ima priču. Ako mene pitate stvarno... O. Ovo se ne važi. Ako mene pitate stvarno, igrica ovako je zanimljiva. Znači, priču ima. Ajde, bre. Pa je li moguće? Ja ne znam šta je ovo bilo, iskreno. Ne znam, ne pitajte me, ne znam šta sam radio. Kao, trudim se da pogodim. Evo je, konačno. Nije lako kontrolisati sve ove probleme. To prvo. Tako da, opa. Kako je ovo moguće? To prvo. Tako da ne znam šta da vam kažem za to, ali stvarno trudim se ovdje. Koliko ima da se koristi voda sad ovdje. Okej. Okay. Sad. Ovo je bilo napeto. Imam samo jedan život. A moram da se čuvam. Okay, ne znam gdje trebamo idem. Aha, vam. Ohoho. Aha, vidim. Kako ću uspjeti da dođem dok? Moram neko. E sad trebam da kliknem ovo. E sad sam tu bio. Gdje je Malik prošao. Eno neka veštica. Ovdje je checkpoint. Trči po ovoj banderi, vodenoj banderi, skoči vamo, uništi, to je to. To može, jedno plavo. Ne vjerujem da ima još puno. Šta? Da mi neko sprda. Nisam potrefio tajnik, okej. Ne. Skači. Ne. No. Probudit ću sve, braci. Šta je ovo bilo? Eksplodirala je to. Ne sad. Ne još. Sad. Kreni se. Skoči. Pusti.
Još. Aha, skroz do ovdje. Uf. Eno ga Melik. Melik! Šta se dešava? Kakve su ova ptice? Moram da mu pomognem. Brzo za njim. Neće tako moći brzo. Dok ima ovih trepova, nema brzinski. Ništa, okej, okay. Vraćamo se na taktiku razmišljenja. Lagano, sad! Pazi na strele. Okej, okay, okej. Okay. Dobro. Sad. Bolje. Prošao sam. Dobre. Ptice. Jump and press. Zatrlo i onda spe... Aha! Okej! Ništa lakše. Rekao bi da treba ovdje se. Dobro. Okej, gdje sam ja to što je? Šta se dešava to sa njim? On postaje demon. Okej, to nije dobro. Malik, you must fight it. Don't let it control you. Are you sure you want to see me? Neću ovdje. E, ovo koristim samo za takve prilike, oh my god. Kako se meni nešto nije desilo, nemam pojma ni ja.
Umri pre jebem li ti. Šta se sad desilo? Brzo mi je skočilo pa sam mogao da kliknem cancel. Dobro. Ok, trebam da se popnem sad. Ne. Kako sam umro, jadno. Daj mi još health-a. Kako sam uspeo da dođem do ovde, ne znam ni ja sam. Kuda sada, brat? Damn, ne, potrošio sam bez veze. Čekaj malo da razmislim gde bi ja trebao kući sa kući. Ne znam koliko baš smijem da se zezam, jer praktično... Evo, to skupio sam po jednu. Trebali ste mi baš vi da uzmem malo health-a od vas, zato što moram da se pobijem sve. I ti možeš umrati, i ti isto. Odlično! Okej, još ti čurine glupe. Ne! Ne! Aha, vidio sam što treba. Ah!
Aaaa, lol. Ne, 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 ne. Koliko je bio dobro. Čitava armija je skamenjena. Okej. Malik bi trebao da je tu negde sad. Ne. Ne. Uf. Kako se ja neću snaći ovde, brate mi. Prolazim. Prođi. Prošao sam. Nisam ušao. Svaka mi čast. E, svaka mi čast. Bravo za mene. I ovo sam rešio. Odlično. Ne. Okej, nisam trebao tu. Nisam iskoristio ni jednog da se vraćam. Što je za divno čudo za pohvalu. Odlično, odlično. To mi reci. Treba će mi još helta. Evo su pičurine glupi. Some of the palace guards are still alive. Sad trebam se borim protiv njega. Ne, zašto? Stvarno moram da se borim protiv tebe. E pa, brate. Ovo neki novi super moć, ja. Ovo je malo jači izgleda. Brzo izgleda. Ne znam da li mogu da ga pobedim. Nema šanse da ga ubit ću. Brzo zaklon.
Kako, brate, da ovdje idem? Iskra, ajte mi vidjeti. Ne znam šta se desilo. Ali izgleda da ga nisam porazio. Slučajno sam kliknuo skip, ono, nemam pojma da sam otišao. Ne. A ja sam se samo sakrio. Okej, gdje sad idem? Vjerojatno me je udario kao bacio mi te dvoje. Ohoho! Oh. Još ga nisam porazio. Okej, izazovna bitka. Nema šta. I još ga nisam pobedio. Gene City. Okej, ovdje bi mogu da završim ovu epizodu. Svaka čast koji ste gledali ovu epizodu i hvala vam na gledanju. Ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!